Halo, guten Tag, dobar dan i dobrodošli u kratki gramatički podsjetnik iz nemačkog. Mislim da je ovo deo broj 3. Učit ćemo reći one i mit, sa i bez. One znači bez. Bez mene, bez šećera, bez mlijeka, bez žene, bez muža itd. Mit, sa. Sa ženom, sa šećerom, sa detetom, sa mlijekom. Dakle, kao što vidite, i kod nas je u pitanju drugačiji padež. Dakle, bez šećera, sa šećerom. One, kada koristite reč one u nemačkom, koristite akuzativ. Kada koristite mit, je li tako, uvek dativ. Pa da vidimo kako ćemo to da vidimo na primjerima. Der Mann, muž, čovjek. Der Mann. Znači, ako idem negde bez svog muža, ja ću reći ich fahre, ich reise, ich gehe, ohne den Mann. Ohne den Mann. Napišemo. Znači, ohne den Mann. A kako ćemo reći da idem sa mužem? Idem mit dem Mann. Znači, ohne den Mann, bez muža, muški rod, akuzativ, sa mit dem Mann. Naravno, mogu reći one meinen Mann, odnosno mit meinem Mann. Okay. Die Frau. Sada neki man kaže, ma ja idem bez žene. Idem one die Frau, znači akuzativ ženski rod, ne menja se član. Ili one meine Frau. Ali idem sa svojom ženom, ich gehe, ili sa ženom, mit der Frau. Znači, one die, ako sad u ženski rod član isti, ali dativ se mijenja, mit der Frau, mit meiner Frau. Idem sa detetom, idem bez. Znači, ili putujem negde, ili putujete one, odam mit one das Kind oder mit dem Kind. Dakle, one das. Srednji rod, akuzativ, ostaje isti kao ženski. Muški rod, kao i srednji, dem. Mit dem Kind. I to su nam generalno tri varijante u stvari koje postoje. Nema više. Znači, za muški rod, akuzativ, slovo n, dativ m. Ženski rod di ostaje, dakle isti je član kao i u nominativu, ali pazimo na ovaj dativ ženski rod r. Srednji rod das ostaje isti član kao i u nominativu, a dativ m kao i muški. Ajmo sad da vidimo. Die Milch. Znači, pijem sad kafu bez šećera. Znači, one, naravno nećemo reći Milch, nećemo staviti u određeni član, nećemo staviti određeni član ispred reči Milch, zato što pričamo generalno, mi ćemo reći one Milch. Ali, za potrebe ovog videa ćemo staviti one die Milch, da vidimo da se član ne menja kad je akuzativ, kad je dativ, mit der. Kao što je bilo mit der Frau, sad je mit der Milch. Opet kažem, kad kažete bez mlijeka, one Milch, sa mlijekom mit Milch, nestavljate član. Isto važi i za cuka, ali da vidimo, znači pazite, dea cuka, muški rod, bez tog nekog tu konkretnog šećera, pa da stavimo kao da je određeni član. Znači one, jer se sjećate kako je bilo bez, one den man, zato što je dea man. Znači one den cuka, a mit dem cuka. Opet kažete samo one cuka, mit cuka. Ali, zato sa naočarima ili bez naočara, znači to je značajno i bitno. Znači, ja kad nemam naočare, onda to ovako izgleda, i ja sam sada one die Brille. Ili one meine Brille. Dakle, ne menjam ženski rod. A sada sam mit der Brille, odnosno mit meiner Brille. Auto. Das Auto. Srednji rod. Idem tamo bez auta. Idem zu Fuß. Ohne
das, auto. Akuzativ srednji rod, ne menja se član das. Ali idem autom. Mit dem auto. Mit dem auto. Učim sa nastavnikom. Prvo bez, učim sam. Ich lerne ohne den Lehrer. A učim sa nastavnikom, muški rod, znači mit dem Lehrer. E, ajmo sad da vidimo učiteljica. Bez učiteljice, kao bez naučara, znači naučara ne menjamo. Die ostaje die. Znači one, die, le, re, ren. Ali, ako učim sa učiteljicom, ich lerne mit meiner, odnosno mit der Lehrerin. Sa, bez ćerke, to je znači isto koji be, idem tamo bez ćerke. Ajde, sad ćemo sa određenim članom, znači sa prisvojenim meine, znači idem tamo one, ništa ne menjam. One, meine Tochter. Ili bilo bi one, dich Tochter. Ali sa ćerkom, mit meiner, odnosno mit der Tochter. E tako, uvek je ženski rod dativ to r. Idem bez sina, e sada je akuzativ muški rod, tu obratimo pažnju. Znači, one, ma, meinen Sohn. A sa sinom, i opet obratimo pažnju, znači muški rod uvek ima neki nastavak, mit meinem Sohn. One meinen Sohn, mit meinem Sohn. Idem bez bicikla, das Fahrrad, akuzativ srednji rod se ne menja. One das Fahrrad. Aber biciklom, kao auto, mit dem Auto, mit dem Fahrrad. Rok, suknja, idem bez suknje. Znači one, muški rod, pazim u oba slučaja, je akuzativ i dativ, znači akuzativ n, one den rock und mit dem rock, je li tako? E sad imamo zamenice. Kada kažemo bez mene, one mich, sa mnom, mit mir. Bez tebe, one dich, sa tobom, mit dir. One su lake, mich, dich, mia, dia, rimuje se. E sad, ona, bez nje, ne menja se zamenica. One zi, ako su ti ženski rod, se ne menja. Ali, dativ se menja i to se često greši, znači mit ija se kaže sa njom. Mit ija. Učim sa njom. Ich lerne mit ija. Opet je tu r, onaj nastavak, kao mit meiner r, lehrerin, mit ija. On, bez njega, akuzativ, znači kada je muški rod, pazimo i na akuzativ i na dativ. Znači, rekli smo da je akuzativ neko n za muški rod, i jeste, in, a dativ je m. I u ovom slučaju jeste, kada je u pitanju zamenica. Znači, on je in, mit im. Imamo još tri, znači idem bez devojke, odnosno bez prijateljice, one, di, znači ženski rod ne menjam, one di Freundin, ali u dativu menjam mit der Freundin. Muški rod, pazim u oba slučaja, znači one den Freund i mit dem Freund. I na kraju der Grund, još jedna imenica muškog roda, bez razloga, s razlogom. Znači one den Grund und mit dem Grund. Eto, nadam se da, da ćete nakon, da, da vam u stvari nakon ovoga malčice jasnije i opet, znači taj dativ i akuzativ kad su u pitanju, da li u pitanju određeni član, neodređeni član, prisvojena zamenica, šta god. Ti nastavci su uvek ti, takvi nekakvi, znači n, uvek vezujete akuzativ muški rod, n, dativ m. Ženski se ne menja u akuzativu, dativ je r, srednji se ne menja u akuzativu, u dativu je m. Ok, vidimo se. Ćus!